Kada ste svevremeno, gospodine Panjotoviću, došli na čelo Okružnog fudbalskog saveza, Pirotskog okruga, naravno, sećam se da ste istakli da je jedan od važnih ciljeva ili prvi prioritet da se zavede malo više reda u fudbalski svet, u svet takmičenja i tako dalje. I to ste održali, što je potvrdila i analiza kada je završena sezona kako gradske lige, tako i okružne lige. Dakle, nije slučajno da ste izabrani i za člana Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, što je, verujem, pre svega veliko priznanje za fudbalski Pirot, ali i vaše lično. Šta ti povodom možemo da kažem? Pa mi kad smo dolazili, kad smo razgovarali o novom rukovodstvu gradskog i okružnog saveza, jedan od ciljeva i uslova da bi ja prihvatio da budem predsednik okružnog fudbalskog saveza je bilo da se nešto promeni u fudbalskom savezu. Nešto mora da se menja, nešto. Hteo sam da uvedem neku novinu, da se Pirot, da se pomene Pirot, i sportski Pirot, i fudbalski Pirot, da cela Srbija zna o Pirotu, da se ovde nešto dešava, da imamo radnički Pirot, klub sa renomeom iz bivše Jugoslavije, da imamo to klubove iz Babušce, Bele Palanke, i evo sad i Rajko Mitić iz Bele Palanke, koji je nov klub, formiran nov klub, evo sad je ušao već u okružnu ligu, očekujem da bude pretendent za prvaka okružne lige s obzirom na mogućnosti koje Bela Palanka kao opština ima, ali o tom potom. I hteli smo da napravimo jedan red u samom takmičenju ovde kod nas, gde se unapred ne može da zna ko će biti prvi ko će da ispadne, nego da neko pobedi fudbal, ko je najbolji, što je, to će biti prvi, ko je onaj, ne najgori, ali manje bolji, on će da pusti ti okružnu ligu, igraće u opštinsku ligu, verovatno će se možda i vratiti sledeće godine, ali o tom potom. I hteli smo da ljudi koji dolaze na stadione ne vide u nas rukovodstvo fudbalskog saveza ovde u Pirotu i u sudijama neke svoje neprijatelje. Svi smo mi prijatelji, svi želimo da napredujemo u svom poslu, isto tako i mlade sudije koje su, da našu sreću imamo ih puno i dosta, i ne možemo mi očekivati od nekog mladog sudija koji ima jedno, dve, tri ili pet utakmice da on sada vrhunski sudija, na principu Mažić. Znači, on mora da se stvara, da mi pomažemo savjetima, radnim instrukcijama, seminarima, da ti mladi ljudi stasaju u stvarno vrhunske sudije. Mi smo do sada imali takve ljude, imali smo puno njih koji su sudili Srpsku ligu, drugu ligu, prvu ligu, bivšu Jugoslaviju, sada imamo na Srpsku ligu imamo isto sudije. Tako da očekujem da i naša sudijska organizacija, koja je kao strukturni deo Saveza, i naša trenerska organizacija pokaže daleko bolje rezultate na jednom periodu. Sve je to bilo malo kao zamerno, pokušali smo da napravimo jedan bypass, mislim da smo uspeli. Pokazalo se da je ova sezona potekla po mene vrlo dobro, uz malih onih sitnih čarki koje svuda ima, normalno svi vole da pobede, svi vole da budu prvi, svi vole, tako to je mentalitet ljudi, mentalitet sportista, ali osnovni cilj bavljanja fudbalom u okružnu ligu je druženje među ljudima. Svi mladi ljudi bavaju sportom, da imaju se neku obavezu, da steču prijatelje na taj način, da se upoznaju međusobno, pa ko je bolji neka pobedi. Znači, nijedan od nas nije profesionalni fudbaler, tamo su poneki ljudi, ja im se stvarno zahvaljujem koji ste priliku koji vodite klubove, koje mnogo daju, možda i materijalno i bilo koje, u kom osnovu kad pričamo i slobodnog vremena i kose terene i šta sve ne rade da bi ti klubovi opstali. Ali bez takvih ljudi, verovatno fudbala ne bi bilo ovde kod nas. Normalno mi kao lokalna samouprava maksimalno pomažemo klubove, ono koliko naša mogućnost. Mi za sportu prijavljamo 61 milijona odvojeno. Dosta toga ide za radnički, onda ide za plaćamo sudije opštinske okružne lige. Bilo je namenjeno sredstvo jedinstvo dok je bilo za Jug. Sada će to naše dovoljstvo Tarasko Rajić igrati za Jug, što je velika stvar. Na našu žalost, jedinstvo nije uspeo da se da opstane. Imao jednu izuzetno uspešnu prvoletnu sezonu od 34 bodova, što mora priznati da je stvarno za respekt. Međutim, imali su izuzetno lošu jesenju sezonu, samo 4 bodova, što je pokazalo kao nedovoljno. Znači, bod 20, pa fali jedinstvu da opstane u zoni Jug. Ali ja jedinstvu želim sve najbolje, želim da se takmiči da sledeće godine normalno, s obzirom na renome kluba, i to je jedan od najstarijih prijateljskih klubova,
da se ponovo vrati u zoni Jug. Imate bogato sportsko iskustvo, pre svega u fudbalu, i kao čovek koji se bavio fudbalom aktivno, sudija, sportski radnik. Da li to znači da ćete kao potpredsednik Fudbalskog saveza regiona Istočna Srbija dati puni doprinos upravo u ovom pravcu? Apsolutno. Mislim da, ja sam malo pre rekao, nešto mora da se promeni. Mi kad odemo, da li to Niš ili Beograd, kažemo Pirotu treba to i to mora. Ako treba, mora da povećamo glas. Ljudi su verovatno uvedeni u mene, zato sam i predložili i zabrali. Sad na zadnjem sastanku izvršnog odbora regiona Istočna Srbija za potpredsednika, ovo se Dragiša Binića koji je otišao na novu funkciju u Fudbalskoj Srbiji. Verovatno iz zajući kosam, sad da budem skroman, čak sam i predlagali da vodim, budem komesar za Srpsku ligu, normalno ja zbog obaveza koje imam ovde na poslu i prema svojim privatnim obavezama koje imam, nisam prihvatio to za sada, vidjet ćemo, ali sad nisam prihvatio. Jer je to stvarno velika obaveza, nije to mala stvar, nisu to pitanje u klubovi nižih reda, to su klubovi koji vode opštine gradovi, tako da je i moja obaveza daleko veća, bi bilo daleko veća, ali... Zahtevalo više vremena. I mnogo više vremena. Inače, ja uvek i kad imam sastanak izvršnog odbora regiona Istočne Srbije, ja se zalažem da sve bude onako kako treba, sve da bude najkorektnije, najpoštenije. Jer samo na taj način mi možemo da vratimo veru u fudbal, da vratimo na navijače, da dođu na stadion. Fudbal se zbog njih igra, ne igra se zbog sudija i zbog nas pojedinaca koje vodimo saveze i to. Nego se igra, najveća stvar je ovo kad dođe radnički pa ima 3-4 hiljade ljudi, što mnogi prvoligaši možda nemaju za godinu dana toliko gledaca kako da dođe na radnički Pirot kod nas ovdje. Ja sam delegat na Superligu, delegat sam na Prvu ligu, vidio sam za dosta utrmica, vidio koliko dolaze, sami vidite na televiziji kada je one predloge, jedino Zvezda, Partizan i po neki klub, gde dođu. Kada je derbi. Dakle, je derbi, sve ostalo je po 100, 200, 300 gledalca, što moram da priznati je vrlo malo, s obzirom kako nekad bio fudbal kod nas. Ali vremena se menjaju, mi pokušavamo da Pirot nešto znači na mapi Srbije. Ja sam zadovoljan rezultatom Radnički koji imao, kako igra prvi put u toj lizi, u prvoj lizi, da bude na 6. mjestu. Očekujem da sa novim rukovodstvom koje je izabrano sinoć, da postavi trenera, da počinje se radi i da normalno imaju bolje rezultate u ovom narednom sezonu. Jer Pirot, kao sredina fudbalska poznata u bivšoj Jugoslaviji, zaslužuje da ima super ligaše. Mi sa ovim sredstvima koji sad koristimo i uslovi koje Radnički Pirot ima, daleko premašuje uslove bilo kog super ligaša, osim normalno ovih iz vodećih gore u Srbiji.